Pomeriggio. Thank you.
Thank you.
ne bavim se, znači, čitanjem poezije, ali ću da pokušam. Jacinto Ciplana, znači, to je jedan legendarni lik argentinski, koji tragično završava svoj život. Poezu napisao Jorge Luis Borges, a muziku Astor Piazzolla. Znači, to je mnoga para Jacinto Ciplana. Ja ću vam pročitati poezu. Da znate o čemu se radi. Čućete, ta pesma je pevana i recitovanja, a mi smo temu poverili violončelu i klaviru. Znači, čućete glavnu temu, znači melodiju, prvo u violončelu, a posle u klaviru. A tekst ćete znati, tako da znate o čemu se radi. Milonga u Jacintu Ciplani. Sećam se u Barbaneri, neke noći vrlo davne. Jedan čovek reče ime nekog Jacinta Ciplani. Spomenuše krv i tuču na uličnom umnu nekom. Ko da vidim cev noževa onog večera dalekog. Vrag zna zašto tražim, ko se iza imena tog krio. Pa da želim da dokučim kakav je to čovjek bio. Mora da je bio stasit od reči i druga pravi. Kada da glas ne povisi i na kocku život stavi. Još gazio, niko nije, čvršću nogom zemlju ovu. Ko on, niko nije bio, u ljubavi i u boju. Iznad bašte Javlije, kule Barbanera, stoji slučajna smrt. Na uglu ličice, ne znam koje. Ne vidim u lice, vidim uličnu svetiljku žutu, borbu ljudi ili senki i bodež, tuguju ljutu. Možda u odsutnom času, kad sranom osta da leži, pomisli, Delija ne sme da od svoje smrti beži. Samo Bog zna šta je bio naš Ciplana, a šta nije. Ja, Gospodo, slavim onog koga ovo ime krije. Samo se zbog jedne stvari niko ne pokaje, niti za njom nikada zažali, a to jeste hrabar biti. Srčanost je uvek bolja. Nadaj se i tugu mani, to je pesmu Deliji, hrabro Jacintu Ciplani. Thank you.
Tako, isto je, znači, Piazzolina, Vaza, Francuska, Cigane tango. Zove se Wellworth Sur, tono Plaćam se na jug. Praktično to je muzika iz filma Fernanda Solanasa, koji je 1988. godine dobio Zlatnu palmu u Kanu za režiju. To je znači argentinski režiser i radi se baš o znači Argentini u doba diktature koja je pala 1983. godine i njegov junak koji je zbog diktature bio 5 godina u zatvoru u Patagoniji. Film govori o tome da je on izašao iz zatvora, međutim strašno se boji da se vrati kući u Buenos Aires kod svoje žene i sina, zato što se plaši šta će biti, znači kako će da zatekne ženu. Čak ima i svoje vizije da je žena otišla da ga prevari sa njenim kolegom Robertom s kojim je radila na poslu. Znači on se jako plaši da se vrati kući i ceo film
godina luta celu noć po ulici i u tom, znači, tom nekom lutanju, znači, pojavio se neki izmišljeni lik koji se zove Negro, koji ga pogoni sa njegovom prošlošću, sa fantazijama, sa strahovima, sa željama. Posle te znači noći, on odluči da se vrati kući i na svu sreću zatim da ženu i dete sve u redu, mole se i film ima happy end. Piazzolla je napisao muziku, znači Vraćam se na jug, Where Was Sur, i mi ćemo sad čuti jednu verziju Where Was Sur koju je napisala naša prijateljica, koleginica Ksenija Ristić, koja je u publici, tu je s nama. To je znači jedna odluka aranžma za naš studio. Ovdje smo u Ekosturstvi teva, možda da postoji, znači, Piazzolla, pošto je on svirao na bandoneonu, ima mnogo, mnogo obreda u Ekosturstvi. Znači, čućete možda istu melodiju u hiljadu raznih varijanti. Ovo je varijanta naša, znači, za instrumentalni sastav i glas, znači, temu muzičku smo poverili violončelu. Thank you.
ćemo svirati Jakoba Gardea, znači to je holandski kompozitor i violinista. On je početkom, znači prošlog veka, znači 1925. napisao, bio dirigent u stvari, za dirigovao je u bioskopu, zato što su u to vreme postojali nemi filmovi, znači nije bio zvučni film, ali onda je on sa orkestrom dirigovao u bioskopu, znači dok je išao film, on je dirigovao. I on je napisao taj tango, tango ljubomore, jealousy, i međutim ta muzika doživala užasno veliki uspeh, jako se dopala ljudima. Odmah posle 1925. godine, čim je oživeo, znači zvučni film, jedno 100 filmova su kupili njegovu muziku da je emituju i on se jako obogatio. On je do kraja života živeo od autorskih prava, nije imao ništa više da radi, nego se samo komponovao. Tako da je ovaj, završio samo s tom jednom kompozicijom, znači lepo se sredio. Ono što je interesantno, znači posle, znači istotnog vremena, znači to je prvo nastalo kao instrumentalna muzika, a posle su razni autori napisali tekst i preveli ga na razne jezike, tako da imate i varijantu pevanu, a imate i varijantu instrumentalnu. Svi poznajete tu muziku, znači ako ne znate kako se zove, kad budemo sad svirali, značite, sigurno ćete prerušiti. Možda neko čak zna i tekst.
Zgodna ta besa. Sigurno i tu pesmu znate, zato što u filmu Al Pacino, Mil žene, on taj tango slepi kolonelo, znači Majo, ne znam šta bi bio, znači Al Pacino igra tango i to je jako jedna lepa scena. Ja kad sam pogledala taj film nekoliko puta, jako mi se dopala to što poznat mi svio jedan kvintet, taj Pogna Cabeza, i onda sam odlučila i kažem, ajde da mi radimo za trio, pošto mi se mnogo dopalo. Htela sam vam kažem da je Carlos Gardel najznačajniji autor možda tanga u prvoj polovini 20. veka, a onda u drugoj polovini je Piazzolla koji je veliki inovator, jer je Piazzolla u tradicionalni tango uneo jazz elemente, uneo je i bubanj, uneo je i električnu gitaru i tako. Tako da ćemo sad čuti jedan tradicionalni tango od Carlos Gardela. Thank you.
naše putovanje se evo približilo kraju, stigli smo na zadnju postaju. Nadam se da je svatko od vas na ovom putovanju u prostranstvima klasike i tanga pronašao ono nešto što mu se svidjelo posebno, nešto što ga je zavelo, nešto u što se zaljubio na prvi sluh. Nadam se da su vas tonovi Roman od Tanga Trija uspjeli zavesti dovoljno jako da nam se pridružite na finalnoj završnici Classical Music Festivala u subotu na Pulskom forumu koji će se održati u obliku šestosatnog koncertnog maratona na kojem će se svaki sat izmjenjivati umjetnici. Eto, na meni je sada da se u ime Istarskog kulturnog sabora i grada Pule, koji je visoki pokrovitelj ovog projekta, zahvalim prekrasnim, divnim, vrstnim glazbenicama koje su svojim strastvenom izvedbom postigli nešto zaista prekrasno. Hvala cijelom.